Dobro večer svima, to je dobar dan, ali nije bitno. Ovo je moj nov kanal, znači imao sam onaj Kačeras 09, ali sam odlučio da pokrenem i ovaj. U ovom kanalu, znači, ovaj kanal će da sadrži linkove samo, znači, za prelaženje igrica. Sad, znači, u ovom periodu ću prelaziti prvo GTA San Andreas, pa GTA 4, pa ću prelazim, ja mislim, Mafiju 2 i onda ćemo, za kada ćemo se dogovoriti. Znači, ako imate bilo koje pitanje, slobodno šaljite poruke, postavljajte komentare, znači nije bitno. Pošto je ovo prvi izvanični klip, bilo bi dobro da se uči novi nešto novo. Ovaj sam klip omogućio, znači, da ovaj klip još i svi ostali, da od njih mogu da zaradim, znači i ja nešto da profitiram. Svaki put kada budete ulazili u moj klip, vidjet ćete sa desne strane neku reklamu ili će imati reklama od 10 sekundi dole. Znači ono, kad gledate neki klip, pa kada mi izađe na 10 sekundi, kao 3, molim vas uđite na to i što više tih klikova ima, znači bit će više klipova, znači što više klikova, imat će više klipova, mislim. Sad lepo reći. Sada da instaliram GTA San Andreas, pošto me to već instalirao, ja ću vam pokazati kako da skinete i instalirate, ali instalaciju ćete sami da završite. Znači uđemo u Google nije bitno koji, ukucamo GTA znači San Andreas i ukucate TPB. Znači za ovo će vam biti potreban torrent. To je ovo. Vi ćete imati u deskripciji, znači, isti ovaj link za instalaciju. Kad skinete ovo, znači dobit ćete jedan file, da vidite gdje je isto. Evo ga. Znači njega montujete preko UltraISU ili preko bilo kog programa za montovanje, neki virtualni CD-ova. Znači to je ovo, uđete tu i pokrenete setup. I onda, sad ga pokrenete setup, sad idete samo na next, evo vidite, pošto ja već imam instaliran, njega neću instalirati. Znači pokrenete za crack, pošto crack nema na ovom CD-u, onda ćete morati skinete crack posebno. Opet uzeti GTA sa crack, no cd i enter. Uđete u ovo prvo i za ovo ću vam isto dati link, znači bez problema. Evo ga. Evo, mada možete ovaj, može i ovaj, to je sve jedno, znači idete tu na ovu plavu ikonicu tu, sad čekajte mislim da 5 sekundi. Ajde, evo ga, idete skip ad i kliknite na neki od ovih, nije može i ovaj klip, ajde. I samo save i kad sačuvate vi ćete dobiti crack, samo uđete i raspakujete ga, kod mene je to, evo ga. Uđete, raspakujete ga i to je ovo, znači uzmete odavde, vi kopirate u igricu, u sam folder igrice i onda ste krekovali samu igricu i posle toga možete da igrate i da prelazite misije. U sljedećem klipu ćemo naravno već početi sa prelaskom prve misije druge. Znači morat ću snimiti jednu misiju pa prekinuti, pa onda drugu, pa treću ili ću snimiti, ako su misije kratke, onda ću snimati jednu ili dve zajedno, 3 zajedno, znači sve zavisi od veličine te misije i koliko je vremenski potrebno da se ona prođe. Šta još da vam kažem, znači subscribe-ujte i ovaj kanal kao što ste i onaj i pozdrav!